Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz strukture. Centar za gojaznost, Resavska 64 Beograd, multidisciplinarni personalizovani program održivog mršavljenja uz vrhunski tim stručnjaka je tema o kojoj govorimo. Iz tog razloga imamo i pravog sagovornika koji se za naučni i praktični način bavi ovom temom, docent dr. Ognjen Skrobić, naučni radnik, vrhunski hirurg i neko ko se bavi baš specijalistički hirurgijom mršavljenja. Doktore Skrobiću, hvala vam što ste nas ugostili da prikažemo našim gledalcima šta zapravo radi struktura Centar za gojaznost. I evo za početak prvo pitanje koje svakako sve interesuje. Da li treba da se plašimo hirurgije mršavljenja i šta je to hirurgija mršavljenja? Pa to je jedna tema koja sad postaje jako prisutna u medijima i već ljudi dosta čitaju o tome, razmišljaju i naravno prisutne su i brojne zablude, stramputice na koje ljudi nailaze kada počinju da razmišljaju o hirurgiji mršavljenja. Suštinski, to je jedan vrlo efikasan metod uklanjanja viška težine, prevashodno za ljude koji imaju veliki višak težine i kojima to pravi ozbiljan problem za zdravlje. Vi kao vrhunski profesionalac godinama to radite, rezultata ima, je tako? Rezultati su jako dobri, ali ono što ponavljam, dobar rezultat proizilazi iz 3 stvari, a to je dobra priprema, dobra operacija i naravno pravilno praćenje tih bolesnika. Svi koji nas sada gledaju, da li je to Srbija, regionalno ili širom sveta, pitaju svakako ko može da bude kandidat za barijatrijsku hirurgiju. Pravi kandidat za barijatrijsku hirurgiju je neko ko već godinama se žali na veliki višak kilograma. Ono što su neke svetske indikacije, to su težina preko 40, onaj indeks telesne težine, odnosno preko 35, ali uz prisustvo hipertenzije, šećerne bolesti, problema sa kretanjem ili nekih drugih zdravstvenih stanja koja su sva udružena sa suštinskim problemom gojaznosti. Dakle, to je pravi kandidat i samo takav kandidat može da ima i pravo očekivanje i ishod od hirurškog lečenja. Sledi pitanje, kakva je priprema za operaciju mršavljenja? Sigurno da ljudi mnogo šta čuju, pitaju, raspituju se, konsultuju razne ljude, ali ipak ste vi, što kažu, vrhunski profesionalac. Kakva je priprema da bi neko bio pacijent i kandidat za operaciju mršavljenja? Pa tu je ono gde dolazimo faktički i do suštine. Dosta i danas se dosta priča o nekim instant rešenjima, ajmo iz ambulante sutra na operacioni sto, idemo na avion, pa ćemo sutra na operacioni sto. To mora potpuno drugačije i ozbiljnije da se shvati. Dakle, u pripremi mora postoji jedan multidisciplinarni tim. Svaki pacijent mora da prođe prvo, naravno, razgovor sa hirurgom, da mu se objasni kompletna procedura, a potom ide cela priča pripremne dijete koju je neophodno sprovesti. Mora da se kontrolna laboratorija uradi, da to pogleda endokrinolog ili specijalista interne medicine i da pogleda da li tu postoji nešto što treba se iskoriguje. Pre operacije i naravno ono što ja insistiram kod svih pacijenata i mislim da je neophodno, mora da se uradi endoskopija gornjeg digestivnog trakta, odnosno gastroskopija, koja nekad može i presudno da nam odluči na vrstu hirurške procedure koju ćemo da radimo. Kad se provede ovo sve i kad se pacijent optimalno pripremi, onda je i ishod hirurškog lečenja uvek dobar. Da li je to razlog, ono što sam ja na početku ovog razgovora rekao, multidisciplinarni personalizovani program održivog mršavljenja uz vrhunski tim stručnjaka struktura Centra za gojaznost, ili timski pristup? Upravo je to što u strukturi može da se dobije, znači sve ovo što sam nabrojao, dakle, podrška nutricioniste, endokrinologa, psihijatra, odnosno psihološka podrška i naravno konsultacija hirurga u svakom momentu na tom putu pripreme. Kada se završi uspešna operacija, sledi pitanje šta posle operacije mršavljenja? To je nešto što je takođe jedan vrlo bitan segment. Pacijenti će neminovno da gube na kilaži, ali u tom procesu mora da imaju stručnu nutritivnu podršku, posebno u prvih nekoliko meseci, ali i kasnije. Mora da se zna tačno koja je to hrana koja treba da se jede, na koji način, koliko je neophodno uneti dnevno proteina, koliko drugih nutritivnih namirnica, kako dozirati suplemente, kada kontrolisati krvnu sliku i sve ostalo. Dakle, to je nešto što je takođe sastavni deo ovog procesa.
Poštovani gledalci, nama je bila čast da sretnemo vrhunskog profesionalca koji se bavi temom mršavljenja. Docent dr. Ognjen Skrobić, vrhunski hirurg. Zamolit ćemo ga da sada uputi jednu poruku ohrabrenja svima koji mogu da dođu ovde u strukturu Centra za gojaznost Resavska 64 u centru Beograda. Doktore, kao profesionalac, stručnjak i prijatelj mnogi koji su vratili osmeh na svoje lice, molimo vas za jednu poruku. Pa moja poruka apsolutno nema razloga za strah. Ako imate problem sa viškom kilograma koji ne možete da rešite na drugi način, pristupite tome ozbiljno i rezultati će biti zagarantovani. U ime svih onih kojima ste već pomogli, ohrabrujemo one koji mogu i žele da slobodno dođu da se raspitaju i porazgovaraju sa vama i kolegama. Direktno iz Beograda, Mile Grozdanić, Slobodan Jopović i Miša Ćirić za Dijaspora Media Group. Doviđenja i prijatno. Hvala.